pucaj! Ubijat ćemo vas! Nećete vi! Slušaj me ti! Nikad te neću slušati, bro. Ma koga ti nećeš? Look at this! Pojačanje. Otići vam bombu! Dozvoliš pojačanje, zvači pojačanje. Što su vas poubijali? A ste vi glupavi. Sad moram da vas izvačim iz govora. Neka, ajde. To, pobedili smo to. Ne, niste. One niste. Izlazite iz zemlje, izlazite iz zemlje. Pa ste nas nam spromašili. Pucaj, zovi bager. Ha, mi smo prvi pozvali. Ali ne bager, već ovo. Ali mi smo stvarno pozvali bager. Evo. O ne, gazim! Nešto sam još ja jedini. Ulazi u bager. Znači pa ih nema. Da, ima nas. Ne trči. Brzo penji se. Dođite vam, da vam sve izuništavam, što ste vi nama sve pobijali.